Ćao dragi moji, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Bukvalno jurim da vam snimim moje video dok još uvek traje sniženje i ako budete uspeli što da nađete. Kao što vidite po naslovu, danas radimo šminkanje samo jednim brendom. Ovo prvi put radim na svom kanalu i baš sam uzbuđena. I dobila sam inspiraciju da to radim sa Essence-om kao sa jednim od trenutno najjeftinijih brendova u našim drogerijama. Ako neki od vas ne znaju, Essence uvek sredinom februara ima neko njihovo popularno sniženje na neke određene proizvode i svi proizvodi koštaju 129 dinara i ja sam juče bukvalno ujutru otišla u Lili u Delta City-u i našla sam šta sam uspela da nađem. Bilo je svega u momentu kada sam ja ušla u Lili, u tom momentu su radnice počele da kače nove cene i da izbacuju te proizvode koji su na sniženju, odnosno koji izlaze iz asortimana, i zbog toga sam rešila odmah danas da vam snimim video da biste prosto možda ulovili nešto ako bilo šta od ovoga što sam kupila za 130 dinara valja. Reći vam odmah, neki proizvodi nisu bili 130 dinara jer onda ne bih imala proizvod za ceo make-up look. Možemo da počnemo odmah. Primer, nažalost, nisam uspela da nađem. Nije bilo primera uopšte na tom Essence-ovom štandu, a nisam imala vremena da jurim drugi, tako da ćemo odmah krenuti sa puderom. Ako vidite sad trenutno da mi je lice katastrofa, to je zato što sam juče bila na tretmanu i ostali su mi ti mali tragovi. Ovdje imam punu kestu proizvoda iz koje ću izvaditi sve da vam ne bi šuškala. Uzela sam dva pudera. Jedan puder je koštao 129 dinara, da ne poveruje čovjek. U pitanju je 2-in-1 Makeup and Concealer High Coverage No Mask Effect Long Lasting. I uzela sam u dve nijanse, 10 Ivory Beige i 20 Nude Beige. Bila sam u fazonu 130 dinara, neće se baci. Džabe je i ajde kao uzet ću dve da bih prosto pogodila nijansu. Idemo prvo s ovom svetljivim desetkom, pošto znate da sam ja bela kao sir. Ovo ima pokrivnu moć ozbiljno. Dobro, ovo je desetka. Ajme da vidimo 20. Ima tri nijansa ukupno. Tako da nemojte se nadati da ćete da ubodete. Mislim da mi je 20-ica ipak malo bolje odgovara. Da, definitivno. Čak je 20-ica prilično moje boje. Ovako deluje da je baš svetao. Ok, nanosim na lice pudera za 130 dinara. Šta će li se desiti? Mislim da se ovo jako brzo suše, bolje ja da odmah počnem da blendam. I ne sjećam se kad sam posljednji put nanela puder bez primera. Definitivno puder oksidira, pošto kad krenete da ga nanosite, bude dosta svetliji i onda mi se nekako prilagodio tonu kože i baš je super što sam nanela na pola lica da vam pokažem razliku. Izvinite, trenutno sam ostala bez komentara. Pokušavam da nađem zamerku u puderu, ali nema je trenutno. Pokrivena moć jaka, srednja. Mislim, ono, kao nije full coverage, vidi mi se ovdje ovo, ali ne izgleda mi kao maska i stvarno mi nije težak. Definitivno oksidira. Sada to vidimo po ruci. Stvarno ne mogu da verujem, ljudi, ovo je ozbiljno dobro. Baš oksidira jako, mislim, to je. Činjenica je, pogledajte kako krenem da ga nanosim, kako je beo. Tako se lepo i lako blenda. Mat mu je finish. Nije mi se uopšte uvukao puno u ovaj deo oko nosa. I zamislite, foru, kod danas me neko pita što imaš na licu, ja kažem, imam na licu puder od 130 dinara. Ne zezam vas uopšte, čak mi se sviđa kako izgleda. Okej, čak ne mogu da vam kažem kao ovo me puder kao za svaki dan, kao stavite ga baš iz briga. Ne, ovo je strava puder. Ja sam stvarno u šoku. Ja ovdje ništa više, ljudi, ne bi dirala. Evo vidite koliko mi je oksidirao na ruci, dakle definitivno oksidira baš dosta, ali mi je boja savršena. Jedini korektor koji sam našla na sniženju je ovaj Stay Natural. Još to je gust. Ako korektor ne valja, a puder mi je savršen, znači tačno ću se ubiti. Njega sam platila isto 130 dinara i deluje mi da mi je pretaman za posvetljivanje. Ne sviđa mi se aplikator, mnogo mi je kratak, volio bih da je malo duži. A baš mi je teško da nanesem. Korektor je sasvim okej, taman je, zeznala sam se, trebala sam svetla i da uzam, uzela sam pretaman, ali nije loš, mislim, ono, nisam se primetila da nešto pokriva, ali nije mi ni odmogao. Idemo na puder za setovanje, ovaj je također bio na sniženju, ne, lažem. Kupila sam ovaj puder za setovanje, mislim da on nije bio na sniženju, imam ovdje račun dva, ću da nađem. Essence Mattifying Compact Powder, on je bio 379, uzela sam ga u nijansi 11 Natural Beige. Kada ga otvorimo imamo ovako lepu jednu teksturu. Mislim da sam ja vrlo neozbiljno pristupila ovom videu u smislu kao šta može da se nađe za 130 dinara da valja. Ali ajde kao super, međutim ja sam, ljudi, oduševljena ovim puderom.
Pa ovaj pudor lepo setuje, šta znam. Ne vidim neku pretrenu razliku pre i posle. Jer sa ovaj tečni pudor sam po sebi setovao skroz i super je. Da, pudor je malo brašnjev, ali ništa loše. Stvarno ne vidim da je nešto loše. Idemo na paleticu za konturisanje. Paleta za konturisanje je također bila 130 dinara. Get picture ready. Izgleda ovako, dakle, nijansa za konturisanje u kojoj mi deluje jezivo tamno. Bronzer i matte highlight. Čini mi se da je matte. Yes. Trebali sam s vami setujemo da je ispod očiju. Ništa mi nije posvetlo. Ok, idemo dalje. Ajmo na konturisanje. Ja ću prvo da pomešam ove dve, pošto mi deluje, ovdje je ova jedna jako tamna, a i deluje mi vrlo pigmentovano. E, pa ovo nije toliko pigmentovano koliko sam mislila. Da sam ovu tamnu da nanesem. Nijansa mi se ne dopada, previše je topao. Čak i ovaj tamni. Baš je naranđas. Pokušat ćemo da to nekako pretočimo u bronzer. Nisam kupila ni jedan veliki bronzer baš zato što sam ovdje imala kao bronzer. Međutim, sad mi je žao pošto znam da su jesam svoj bronzer iz trava, ali ni jedan nije bio na sniženju. Inače bih ga kupila, verujte mi. Ok, proizvod se blenda perfektno, jako lako, jako lagano, nije ošte prepigmentovano, tako da vam ostane ona velika fleka. Jedino što mi se ne sviđa je prosto nijansa koja mi nije adekvatna za konturisanje, ali hajde da probamo da ovo nanesemo kao bronzer, što da ne. Sad sam skapirala šta je mana kod ovog pudera. Ne fotka se lepo, odnosno ne slika se lepo, ali uživo izgleda fenomenalno. Što se tiče paletice, preskočila bih je, mislim, iskreno. Vidjet ćemo posle, koristit ću je i za senke, to je koristit ću ove dve nijanse u pregibu, pošto mislim da nemam matte senke u ovim paleticama koje sam kupila. Ja nisam kupila odvojeno rumenilo i highlighter. Highlighter nisam našla, žao mi je što nisam našla onaj strobe highlighter koji sam vidjela da je na rasprodaji. Međutim, u Liliju ga tom nije bilo. Imam ovdje dvije paletice, Eye and Face. Mnogo su mi zanimljive. 130 dinara jedna paleta. Uzela sam dve zbog raznolikosti, ajde da kažem. I u njima imam i highlight i rumenilo, čini mi se. Ova je Glow For It, ova. A ova je Rise and Shine. Ajmo prvo na highlightere, koje mi više obećava. Pa ova mi generalno paletica više obećava, ovaj probat ćemo oba. Dakle, nanosim ovaj highlight. Ovo se trusi. Dobro. Skapirali smo. Otrš ćemo malo. Joj, ala si ja. Wow. Jako je lep, samo se baš trusi. Sviđa mi se. Ajde možda ovaj drugi da probam na drugom obrazu, pa ću posle da ih mešam. Da, mi se u startu nije svidio zašto je previše beo za moj ukus. Mada su oba intenzivna. Ovaj mi se ne sviđa, ne. Ostala mi je fleka. Vratit ću se definitivno na ovaj highlighter zato što više mi se sviđa. Ovdje kao da mi je ostala od ovog belog neka flaketina koja tako čudno izgleda, tako da vratit ću se na ovaj. Mnogo lep. Stvarno. Mislim da mi još u highlighteru nos. Rumenilo. Opet mi više obećava, ovo jer je toplo. Ova paletica je hladnija. Da, ova je topla kao ova je hladna, tako da definitivno ću koristim ovo rumenilo. Koliko se trusi! Vi ne shvatate to. Aj, baš pomozi. Ovo rumenilo mi se baš ne dopada. Ajde ovo drugo da probam. Rumenilo, nažalost, fail. Dobro, idemo na obrve. Kupila sam gel za obrve. Desnica koji je također bio... Nije bio na sniženju. 525 dinara košta gel za obrve. Ne, joj, izvinite. Ne, kupila sam Maybelline oloku za obrve koja je bila 525 dinara. A ovo je, sad sam vidjela da je zapravo Color & Shape ovaj gel za obrve i on je koštao 419. Baš sam htjela da provam ovaj gel, pošto su dosta pričali o njemu da je dobar. I bio je samo u jednoj nijansi, tu nijansu sam ja kupila, a to je 01 Brown. Aga. I kad se otvori, izgleda tako. Nisam dugo radila obrve gelom i iskreno se nadam da će to biti ok. Već sam ih začišljala i da vidimo što nas čeka. Uf, delo mi da je nijansa totalno drugačija od onoga što vidim. Ovdje delo mi mnogo toplije.
Dobro, dosta su mi tamne obrve, ali mogu vam reći da se baš lako iscrtavaju, ja u životu nisam brze nisam nacrtala obrve. Ajmo na još jednu stvar od Essence za koju znate da je volim. Make Me Brow gel maskara za obrve, koja je malo svetlija pa se nadam da će mi malo osvetliti ovo. Da, hoće, super. Ovo je meni jedna od najboljih stvari koja je Essence ikada proizveo. Ok, definitivno sam imala previše posla oko obrva i ova pomada jeste super i verujem da postoje devojke kojima bi se ovo jako dopalo, međutim ja sam zaista tip za olovku za obrve i što se mene tiče, ova nijansa meni uopšte ne odgovara, znači previše mi je tamna, nikad mi obrve nisu bile ovako crne i to mi se ne sviđa, možda su mi bile crne kad sam bila fazon plava ili ono kad sam bila svetlija, pa sam kao furala neke tamnije obrve, ali ovo mi se nažalost ne dopada, formula kao formula mi je sasvim ok, čak mi je lepa i ovu desnu sam zaista brzo odradila, međutim ova leva mi je bila baš ono pain in the ass što bi rekli. Imam, kao što sam već pokazala, dve paletice. Imam eyeliner koji svi živi hvala da je fenomenalan, on nije bio na popustu, on je koštao 349 dinara, tako da ovo ćemo isprobati kada odradimo senke. I sad ću da vidim što ću da radim, samo da se malo inspirišem s ovim senkicama, pošto ovdje nema, čini mi se, nijedne mate. Ne. Sad su neki satinski finish. Sad ću vam pokazati pigmentaciju. Pigmentacija im je zaista super. Evo ih, četiri senkice iz ove palete. Sasvim korektna pigmentacija. Sviđa mi se ovdje highlight. Ajde da vidimo ovu drugu paleticu. Boga mi. Simpatično jako. Prvo ćemo da uradimo pregib sa ovom paletom za konturisanje, pošto zaista ovdje nema ni jedna mat, a ja sam navikla da u pregibu uvijek imam mat senke. Ajmo na ovu topliju paleticu, Rise and Shine. Sad ćemo prvo da nanesemo ovaj highlight ispod obrva i unutrašnjem delu oka, jako lepo izgleda. Da, baš je lepo. Boga mi, ovaj highlighter se baš lepo sija iz ove paletice. Super je. Ajmo na ovu tamno brown. Baš se truse, ali 130 dinara. Razmišljala sam da li da uradim samo smokey eye sa ovom paletom, ali ne. Lepo je pigment, onako prirodno je prilično, ništa sad spektakularno, ali nije ni loše. Ok, senka za početnike. Da, senkica mi se baš gubi i nestaje kad krenem da blendam, tako da. Ne sviđa mi se, nažalost. Mislim, nisam od ove paletice iskreno, kažem, ništa ni pretrno očekivala, ali ajde. Naneću ovu, ovo je prelepa senka, ovo je neka rozikasta sa zlatnim ocijem. Mnogo lepa izgleda, ćemo da imamo da li je tako lepa i na kapku. Definitivno sam s ovim senkama trebala da nanesem primer, ali ne vidimo se. No. Vratila sam se na ovu tamniju senkicu da pojačam malo pigmentaciju pošto mi se izgubila. Definitivno čim krene da se raznosi, da se blenda, nestaje pigmentacija. Idemo na deo ispod oka, aj koristit ću ovu drugu. Koristit ću ovu baš tamnu. E pa ovaj nije loša, tako baš je dobra. I ostao nam je eyeliner, to je to što se tiče senki, ne bih ja tu više ništa dirala, malo bi samo izblendala ako nije problem. Eyeliner sam već nanela na jedno oko i ono što mi se ne dopada kod njega je sama četkica. Ako vam već nisam rekla koji je eyeliner u pitanju, Liquid Ink, uzela sam onaj vodootporni. Pokupi previše proizvoda, znači obavezno morate da skinete. A drugo, ja više volim eyelinere u flomasteru, mnogo su mi jednostavniji za rad. Koliko god da sam iskusna sa eyelinerom, sa ovom vrstom četkice nisam, ali onako, lepo se me to koliko mi se čini izvukla, bar koliko mogu da vidim. Ono što mi je zanimljivo jeste što je ovo toliko crno, intenzivno i mat, da ja nemam reći, to je ono što mi se dopada. Ako volite ovakve četkice i ako volite ovakve linere, definitivno preporučujem, znam da ga dosta devojka hvali. Sad ću vam reći njegovu cijenu, 349, da, to sam već rekla. Ja prosto nemam strpljenja za ovaj liner. Pokušala sam da učinim da koliko toliko budu slični, ali ako nemate živaca, ako niste navikli na ovakve štapiće kod eyelinera i ako nemate strpljenja, ni trunku koliko ja nemam, i ako niste iskusni, izbegnite ovaj eyeliner, kupite neki eyeliner u flomasteru. Što se tiče same formule, mat je, crn je intenzivno i baš se vidi, tako da s te strane mi se dopada formula, samo mi se ne sviđa četkica. Za maskaru tu neću šta puno da vam pričam,
Znate da mi je ovo najomiljenija maskara na svetu, posle Maybellinove i Too Facedove koja je onako 20 puta skuplja. Volim Stylist 18 časova. To je to što se tiče očiju, mislim da možemo da pređemo na usne. Za usne imam dva proizvoda koje sam kupila, oba su bila po 129 dinara. Prvi je ovaj matte long lasting lip gloss. Ovo je matte sjaj za usne, razumem, kao lip gloss. I ovo što me mnogo više zanima, ovo je matte ruž za usne u nijansi 02. Ovo je jedini koji je bio na sniženju od ovih matte ruževa, ako se ne varam. I nešto bih volila da probam njega, pošto mi deluje vrlo obećavajuće i nijansa i formula. Također imam i lip liner, znate da su njihove olovke za usne bukvalno fenomenalne. 11 in the nude, baš je nude boja, tako da ćemo da ojivičimo usne sa njom. I idemo na Carmen. Sviđa mi se, vrlo hidratantan na usnama. Da nanesem preko ovaj. Što da ne, da probamo. O, koliki aplikator života. Ovo, ne sviđa mi se. Mislim da ću definitivno danas u toku dana promeniti Carmen, pošto mi se ovaj baš ne sviđa, a čini mi se da mi je onaj nude dosta slab. To bi bilo to za sada. Definitivno sam rešila da vam snimam update. Pudar na mom licu izgleda potpuno fenomenalno, oduševljena sam. Highlighter mi se sviđa, senke su mi ništa posebno. Nude Carmen super, ovaj matte sjaj za usne, ne. Tako da idem da nastavim sa svojim danom, čekamo i Milicu da mi dođe i javljam se na kraju dana sa finalnim utiscima ili ću vam se u toku dana, ako bude nekih promjena, javljati u vidu vloga, tako da očekujte to i vidimo se u mom slučaju za par sati, a u vašem slučaju za koji sekund. Imam šminku na sebi već nekih 3 ili 4 sata, nisam sigurna, sad je trenutno 5:30, recimo sam snimala video nekdo oko 12:30. I evo kako izgleda. Pitala sam Milicu, pošto je Milica došla kod mene, kako se čini puder i rekla mi je kao nešto mi izgleda suvo, mnogo ti naglašava teksturu i tako to, ali ne znam da sam bila na tretmanu juče. Ovako na kameri mi deluje cool, a što se uživo tiče, ja ne znam, meni se ovaj puder sviđa. Milica se nije dopalo kako stoji na meni i onda sam mi rekla da puder košta 130 dinara, da je bilo fuzano, pa da, izgledam jeftinom. Nosim ga na licu, nije mi se mnogo uvukao, malo mi se uvukao ovde, tu oko nosa kao ok, normalno sve. Nema puno pokrenu moć, to je činjenica, rekla mi Milica da mi je postavljeno u ovom delu ovde, da mi kao nije prekren ništa, ma da meni deluje prilično teško. Ne znam, možda ja i Milica imamo drugačiju percepciju o tome kako treba puder da izgleda. Sad sam došla ovde kući na ovo fluorescentno svetlo na ovo, na kojem inače snimam. Sve ostalo stoje standardno, senke, obzirom na to kakve su i koliko mi se nisu dopale, stoje bez problema, liner intenzivno crn, tako da s te strane super. Carmen sam zamenila, imam Carmen na zubima, stavila sam Kat Von D Lolitu pošto mi se nijedan od ona dva ne dopada, ali o tome ćemo pričati danas ili sutra ću vam možda snimiti konačne utiske šta mi se dopalo ili šta nije, pošto ne znam da li ću stići danas jer imam neke obaveze. Ćao! Završavam ovaj video u formi vloga zato što žurim da izađem napolje. Juče sam snimala sve ono i htjela sam da namestim ceo setup da bih vam snimila, da podelim utiske sa vama, međutim zaista jako žurim. Pa sam htjela samo ovako u formi vloga da vas obavestim o nekim mojim finalnim utiscima. Skinula sam šminku negde oko 11:30. I hajde da krenemo od pudera, pošto smo to jel te prvo koristili. Dakle, Essence kamuflaža. Puder mi se iskreno dopada. Mama kad me je videla rekla mi je da mi je lice prelepo i da je oduševljena. Međutim, zaista sam konstantno morala da se popravljam jer mi je konstantno previše sijao. Nije sijao lepo, nego onako masno je izgledao, ali kada pipnem lice, nije mi uopšte, ne osjećam tu mas. Znači, jako neki čudan finiš dobije posle par sati, mnogo oksidira, to je dobro zato što mi je ta nijansa zaista bila jako svetla, tako da je super što je oksidirao, ali je u toku dana još više i više i više oksidirao i baš sam onako imala taj neki bronzani ten. 130 dinara, ako uspete da nađete ovaj puder, nećete se pokajati, mislim, ako ga probate i ne bude vam odgovarao, ako uspete da ga nađete, pošto ja sam juče bila u Lili u Ušću i u Lili u Ušću uopšte nije bilo istaknutih
ili sniženja, niti je bilo tih proizvoda koji su na sniženju, tako da ne znam. Što se tiče mattifying ovog pudera, nije loš, ništa spektakularno za neko blago matiranje i za neko blago setovanje šminke, to mi je sasvim okej. Što se tiče korektora koji sad ne mogu da nađem ovdje, korektor bih preskočila, iskreno, nikakav efekt mi nije dao, niti mi je nešto prekrio, malo mi se uvuka u porice i dosta mi isušio taj deo koka. Što se tiče paletice za konturisanje, 130 dinara. Eto, mislim da može da vam posluži za taj neki brzinski, za to neko brzinsko konturisanje ili više za neki bronzer, zato što mi se ne dopada ova nijansa, mi je ipak previše topla za konture i dosta je tamna. Dobra stvar je što nisu previše pigmentovane, tako da to može da prođe. Nisam ni tamo ni vamo što se tiče paletice, mi se uopšte nije dopadala, međutim, onako danas kad razmislim o njoj, stvarno nije uopšte loša. Proizvod za obrve, nažalost, totalni fail, još plus on nije bio na sniženju, previše mi je tamna nijansa, baš sam se onako mučila da obrve nacrtam sa njim. Ukoliko ipak volite da vam tamnije obrve budu ili ukoliko generalno imate tamniju kosu od mene i volite baš tamne obrve, onda ovo nije loša formula, mi se dopada, ali mi nijansa zaista nije odgovarala. Što se ove dve paletice tiče, jedna mi se ne dopada, to je ova hladnija i to je ova Glow For It. Izgleda ovako, ona mi se ne dopada, rumenilo mi je okej i možda ova highlight nijansa, ova highlight senka, da mi ne otvoram sad pošto držim jednom rukom kameru, ona su mi okej kao i ova tamna, ovo ostalo ništa spektakularno, čak mi se highlighter ne sviđa. E, a što se tiče ove druge Rise and Shine, ona mi je super, highlight mi je predivan, predivne su mi ove senkice, čak i ova roze ovako sa tim nekim zlatnim ocijajem, odnosno shimmerom, mi je super. Ovu paleticu bih definitivno za 130 dinara kupila, nekad u nekom momentu će vam sigurno poslužiti. Eyeliner formula potpuno fantastična, stajao mi je ceo dan, toliko je intenzivno crn i mat i to je ono što mi se najviše sviđa. Što se tiče samog aplikatora, ne dopada mi se zato što ja nisam navikla na te aplikatore, nemam strpljenja, mnogo sam dugo nanosila eyeliner, drugo, četkica mnogo proizvoda pokupi. Što se tiče ovog ruža u stiku, on mi je ništa specijalno, ni malo pigmentovan i onako boja je lepa, ali mi mnogo izlazi van okvira usana, jako sam nanela olovku, baš se razliva i zbog toga mi se on nešto ne dopada za neki svakodnevni make-up, čisto da ga imate u tašni, eto za, ne daj Bože, okej, ali ovako ništa spektakularno. Što se tiče onog mat lip glosa, ne, nikako, očajan je, znači ono mi je nešto najužasnije što sam probala do sada, tako da nemojte dati 130 dinara na njega, bolje kupite recimo paleticu ili tako nešto. Sve u svemu, to kako mi izgledala moja šminka juče, zaista nije bilo loše, nisam imala utisak da imam na sebi proizvode koji koštaju oko 130 dinara, čak su me ovi proizvodi koji su bili skuplji više razočarali nego ovi jeftini. Ako uspete da nađete nešto na sniženju što je još ostalo, pogledajte, eto, mislim da zaista za 130 dinara ne možete, ja mislim, ni kafu da popijete više, a kamoli da kupite neku šminku. Zašto da ne, ako volite da skupite, ako volite da isprobavate, da se igrate, to mi je sasvim okej. Od svih ovih proizvoda koje sam probala, iskreno najviše mi se dopada tečni puder, apsolutno nisam očekivala da ću za te pare naći tečni puder koji čak razmišljam da nastavim da koristim ovako za preko dana, za neko kratko trajno nošenje. Mnogo lepo prekriva, ima vrlo, vrlo jaku pokrivnu moć, mislim srednju jaku, nije full coverage. To je bilo to što se tiče ovog videa, recite mi koji brand sljedeće želite da testiram i koji brand želite da uradim kao full face samo jednim brandom. Hvala vam puno što ste gledali, ako vam se video dopao, obavezno ga lajkujte, a mi se vidimo za koji dan u novom videu. Ćao!